Da li je Dinkić nekad bio kod vas u bazenu? Pita vas gledalac iz Svilajnca. Dinkić nikad kod mene nije bio, a nije ni u bazenu. I ja se borim da svako u Srbiji ima bazen. I to što su demokrati pravili tu priču o bazenu, to je veoma ružno. Veoma ružno. Ja sam bio izuzetno povređen u saobraćajnoj nesreći i doktor mi je rekao u rehabilitaciji imao sam 8 preloma i jedva sam preživeo. I moja ćerkica je povredila kičmu i do danas leči. I doktor nam je preporučio da moramo sad dnevno da plivamo. I najbliži bazen je u Beogradu. Ja sam morao svaki dan da vozim dete i da odlazim da plivam sat da bi preživeo, da bi mi se vratili mišići i ono sve što je bilo izlomljeno, povređeno i tako dalje u teškoj saobraćajnoj nesreći, koju niko do danas nije ispitao kako je izazvana, jer me je policija vozila. Jedini sam ja povređen i sav izlomljen koji sam spavao, a niko više nije povređen. I ne znamo šta se zapravo dogodilo. I jednostavno ja na suđenju nisam mogao ništa da kažem, jer sam spavao, probudio sam se u bolnici. Prema tome, meni je bilo neophodno zbog zdravlja i moj pokojni otac tada je napravio bazen i rekao je ovo je sramota da idete svaki dan da se masirate, dete sam vodio iz škole i tako dalje, ovo je moja ćerka i danas mora sad dnevno da pliva. Svaki dan sada pliva da bi jednostavno sačuvala kičmu koja je bila izuzetno povređena, peti, šesti pršljen i jedino plivanje je tu spas. I ja sam to napravio iz jedne nužde zbog zdravlja, svoje porodice i tako dalje i to je nešto što treba svaki grad da ima i svaki čovek da ima. Ja nisam nikome ništa ukrao, to je napravljeno porodičnim sredstvima i svak može da pogleda. Vi ste bogat čovek, jeste prijavili imovinu? Da, upravo se spremam da prijavim. I imam puno imovine, moj otac je bio izuzetno bogat čovek, moj deda je bio bogat čovek, moj pradeda je bio jedan od najbogatijih ljudi, moj deda je radio puteve pre rata. Ja sam u politiku došao kao jedan bogat čovjek, ja nisam došao iz garsonjere. Ja sam sve moje kampanje, moje troškove plaćao sam. Ja nisam nikad dinar uzeo od Miškovića i od nekih drugih ljudi. Evo, izveštaj Državne revizione komisije treba pogledati. Izveštaj za moje ministarstvo koje sam vodio, da sam ga ja pisao, ne bi ga bolje napisao. Ja nikad nisam uzeo dnevnicu, nikad nisam uzimao putne troškove, nikad nisam imao reprezentaciju, nikad nisam imao savjetnike, neke velike troškove, honorarne učesnike, stranačke ljude itd. Nikada, evo, jedan jedini dinar nije našao revizor državni u kontroli ministarstva koje sam ja vodio. I to služi, evo, i stoji kod mene, kogod ne veruje može da pročita. Prema tome, ja jesam zato da imamo u Srbiji bogatih ljudi koji će radom. Ali niko ne pita da sam ja proizveo vagone šljive ove godine, da je moj otac bio jedan od najvećih proizvođača, da ja živim u gradu, a da, na primjer, sam prošle godine proizveo 600 jagnjadi, 300 ovaca, da imam dobru farmu, da imam niz objekata, da sam imao veliku građevinsku firmu koja je imala po 300 zaposlenih radnika. Niko ne zna da sam ja imao po 18 gradilišta u Crnoj Gori posle zemljotresa, kao mlad inženjer i privatno radio. I naravno, i zarađivao. Dobro, kolika je ta cifra u kojoj se meri vaš imovin? Pa nije to ništa, uglavnom su na Đilasa i ostale, ali jedna prosečna imovina, ali tačno je da imam više kuća, tačno je da imam više poslovnog prostora. Koliko više? 10 kuća, 20? Pa ne, ali pazite, ja sam nasledio od oca 6 kuća, na primjer. To je od mog dede. Ja imam kuće koje su stare po 100 godina. Ja neću valjda sada srušim objekat koji, pa se meni je umro otac nedavno i majka i brat i ja smo naslednici. I evo videlo se tačno šta smo nasledili, to smo sve priložili i to je nasledstvo od dede, na primjer. Da li verujete da ja živim u dvorištu u kome mi je živeo pradeda? Tu mi je živeo i deda, tu mi je živeo otac, tu sam se rodio ja, tu će živeti i moja deca, naravno, i tako dalje. Prema tome, ja nisam kao Čeda iz garsonjere ili neko drugi tamo i tako dalje. Ima mnogo pitanja za vas. Kakva je razlika između krađe i kraduckanja? Pita vas Bok iz Despotovca. Znate kako, ja sam rekao tad jednu istinu koja je nekoga mnogo, mnogo pogodila. Kad smo posumnjali da na autoputevima, na naplatnim rampama se krade novac,
Ja sam mislio da to nešto malo, kako sam ja rekao, kraduckaju. Međutim, kad sam primio dužnost od Marije Rašete, naplata putarine u državi Srbije godišnja bila 76 miliona evra. Posle hapšenja i istrage koju smo proveli, jer kamioni ulaze, automobili ulaze, prolaze, mi smo radili zbog autoputa, zbog izgradnje, brojanje saobraćaja. I videli smo da enormno veliki broj ulazi na rampe, a ne izlazi. Nema izlaza, nema para. I to smo posumnjali. I onda je Jočić, tada kao ministar policije, nas dvojica smo razgovarali, dogovorili se da se sprovede istraga. I sprovela se istraga. I neki su ljudi pohapšeni. I znate koliko je posle hapšenja porasla naplata? Bez povećanja putarine. Na 205 miliona evra. Sa 76 miliona evra porasla je na 205. E onda sam ja dao tu izjavu ljudi, pa ja sam mislio da vi malo kraduckate, pa ajde, a vi bre kradete, dve trećine su krali. 100% više, više od 100%. Pa naravno, pa pazite, tad se napravio Čume, Sučinci, Zemunci, minirali su mašine jedni drugima, dizali u vazduh, ubijali se, to se kralo lopatama, pa nema. Da li vaš gost zna kako se zove predsjednik Evropske unije? Pita vas Mirjana iz Svilajnice, odnosno mene. Ko predsjedava Evropskom unijom. A zašto je to sad bitno? Da li znam ko predsjedava Evropskom unijom? Šta mi se sela... Znate kako, ja jedno 20 puta sam bio u toj Evropskoj uniji i vi iz Demokratske stranke koji ste toliko oduševljeni Evropskom unijom i koji ste obećavali da će vam... Pa ne vi, nego gledalci koji su oduševljeni Oli Renom ili Solanom i koji su obećavali ovde kule i gradove. Samo ako vi pobedite, to stižu kamioni para, stižu sredstva i tako dalje. I šta se dogodilo? Ništa. Evropska unija nikom ništa neće dati besplatno. Možda predsedava Španac, ali, na primjer, nema nikakve veze. Možda predsedava kogod hoće.